Bojane, ovdje smo, gledamo radnički. Ja sam dobio fine informacije od tvojih ljudi iz rukovodstva. Juče ste dobili 2-1. Izuzetna atmosfera, dobra igra, korektno ponašanje domaćina, jedna prava fudbalska predstava. Šta reći osim, reći hvale za moje igrače za sve što se juče pokazalo. Borbenost, požrtvovanje, dobra igra i zaslužena pobeda. Primili smo gol u ranoj fazi utakmice kao negativno, već u trećem minutu domaći su poveli 1-0. Međutim, nismo se predali, nismo pali, iz dve dobro izrađene akcije smo postavili dva pogotka. Golove su postavili Branislav Pešić i Lazar Manić. Posle toga u drugom poluvremenu smo uspeli da se odbranimo protiv jedne veoma, veoma dobre ekipe i zasluženo pobede. Ono što moram vam kažem jeste da smo juče pošli sa 12 igračem utakmice. Iz opravdanih razloga dosta igrača je bilo zbog posla i povreda. 12 igrač, evo reći ću vam, je bio rezervni golman koji je igrom slučaju morao zadnjih 10 minuta i da uđe da igra kao igrač. Kao igrač. Andrija Petrić. Ponovo kažem, samo reći hvale i ono što smo juče pokazali. Pokazali smo da vredimo, da ovi igrači vrede i da zaslužuju veći rang u nekom budućem periodu. Kako se utisci? Kladovo je fudbalski grad, Đerdap igra godinama, Prahovo je tu uvek bilo uzali, nikad na nivou Kladova. Šta kažu ljudi tamo? Je li ima neke kritike? Kakve je raspoloženje, da ne kažem neraspoloženje? Ono što moram da kažem jeste da su svi tamo i gledalci, i rukovodstvo kluba, i igrači bili korektni, to moram da kažem. Jedan fin sportski ambijent, jedan prelepi stadion i definitivno ta ekipa po infrastrukturi i svemu može zaslužuje da igra veći rang. Ono što kažu jeste da su se baš iznenadili što smo izgubili protiv Negotina, jer tvrde da smo, da smo bolji u ovom trenutku. Eto, to su neki utisci sa večerašnje utakmice. Mislim, stvarno na prava fudbalska predstava i ja sam izuzetno srećan u večerašnje pobede koja je nama bila veoma potrebna.